pozdrav ljudi, Crazy Pro Gaming ovdje. Danas igram Minecraft i evo ulazimo na Skyward na Mineplexu. I odigrat ćemo dvije, ne znam, sumnjam da ću pobijediti jednu ćemo solo, jednu tim i vidjet ćemo šta će biti, sumnjam da ću pobijediti. I jel imam drveta? Ok, možemo već početi kopat metal. To. I ne volim ovo raditi. Vamo ima puno metala. Bješko. Držimo shift. Već 8 metala. Koliko? Aj gore. Zašto laga? Prvo ćemo sakupiti sav metal. Ima dosta metala. 11. Ok, ali ljucam što nema diamona. Ok, gdje je crafting table? Tu. Lači imam. Ajde idemo napraviti stike. Tu jedan prvo. Jedan. Pa ću mač prvo napraviti. I šta još treba? Često je. Ima dosta. Hoću. Sam da ga opravim. Dobro je da možeš malo kopati. Imate. Ok, treba će nam i kamen. Budem gradili most. Ja nešto mislim sve da vama ima 2 česta. Ima. Sad kad sam dobio... A dobro, ništa važno. Sam da si... Ne. Ostao sam nešto. Da si poslaže. Prvo ovaj, pa ovaj. Nek bude i ovaj, ovo. Šta još grude, nešto pojest. I nek bude mrkva. Nek bude ovo. Dobro, pa sam tražio. Idemo na diamond. Šljunak ne treba. Još metala. Još metala. Ovdje koliko. Ovo je koliko što je bolje. To. Ok, možemo još nešto napraviti. Držim čisti. Jel se ove kokoši stalno ponovo stvaraju ili da? Onda ne mogu uginuti. Da sam to stavio. Šta imamo? Može napraviti kapu. Taman. Ok, buca, ne hvala. A nema veze, ni ne treba. I... Da vidim još. TNT. Pa šta je neću. TNT se pa... Runi se već ima. Ok,
Okej, ko duže ostane, ali... Okej, idemo se popiti. Koliko još nas je troje ostalo? Njih je dvoje. Eno Boris. Dobro. Ko pogine, ja padne, ja popirem. Ko puta? Runi se mapa. Umro ovaj. Ajde dođi vam. Možda izgleda ima NDP. Ajde dođi. Nemoj me gađat manji. Runi se mapa. Ne. Ništa od ove runde, ljudi. I Mangup je pobjedio. Okej, ljudi. Igrat ćemo jednu tim. Pokušaj barem. Ako ostane vremena. A zapravo ajmo prvo survival. Ne. I survival se čitao. Okej, team survival. Još nisam igrao. Da uzmem kit. Zašto laga? Ko je moj tim? Zašto mi ovako? Ovako uvijek u survival games. I laga. Što mi lagaju i nerviram. Zašto laga? Molim, prestani lagat. Nemoj lagat. Ne smeta mi laganje, najmanje laguj koliko. To mi treba. Treba mi stik. Joj, kako bi. Sad sam ga nadržao, ne može se popeti. Ima i lojtre. Nema šta na šifu. Trebalo bi bar nešto. Okej, vam nema ništa. Ajde da te ubijem. I ljudi, prvi sam umro.
Očigledno zato što mi užasno laga. Ja, vidite, evo sad i tu počela. A prošlu rundu mi nije lagalo ste. Evo sami ćete. Kad sam igrao Skyward. Sad je našlo lagat. Šta? Još od mene. Skyward. Smo igrali ti? Nisam. Ajde uđi. I kako da uđe? Da me zabaram. I dok nije krenulo, farme. Di ste bre ljudi. Se ovako ide. Dis će staviti dole. Daj hopa metal. Ne. Ima metala ljudi. Treba ovo iskopat, ali sve zadajmo. To, imamo 3 ova. Gdje ovaj lik? Imamo još bolje ako ne. Imamo... Taj. Kak je ovo? Evo ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ne zaboravite like, share, subscribe. I ovom ružnom smrću se završavamo ovaj klip. Vidimo se idući. Pozdrav!